Dejan Stamatović iz Sremske Mitrovice odlučio je da se prijavi na javni poziv za sprovođenje mera energetske sanacije, kako bi zamenio staru, dotrajalu drvenu stolariju na porodičnoj kući novom PVC. Kako kaže, od izgradnje kuće 70. godina nije menjana stolarija, a ugradnjom nove primetne su uštede na računima za gas. Radi se o plastičnoj stolariji, dupli su prozori, znači vakumska su stakla, i mogu da kažem da nakon završetka radova i obrade, kao što se vidi znači na objektu, obrade ivica, obrade prozora, mogu da kažem da imam određene znači uštede u energentima. Posebno sada kad se grejemo na gas u ovoj teškoj situaciji, znači primetna je znači ušteda znači energenta. Kao odgovorna lokalna samouprava, grad Sremska Mitrovica dve godine je uključena u nacionalni projekat sprovođenja mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Tako da je u 2021. subvencionisano 86 domaćinstava, a u 2022. 59, rečeno je u nadležnoj komisiji. Ukupna godišnja ušteda, pričam vam za 2021. godinu, pošto smo radili obračun za 2021. iznosi u dinarima 4 miliona dinara. Šta to znači? To znači da svaki objekat koji je sproveo jednu od mera energetske sanacije, da li ugradnja kotla na gas, da li je to promena izolacije ili ugradnja stolarije na svom stambenom objektu, mesečno štedi oko 4000 dinara neke toplotne energije, što znači da pored energetske efikasnosti samom objekta mi u stvari štedimo i energente i štedimo novac. Kako se mera pokazala korisnom, i u narednom periodu u saradnji sa resornim ministarstvom grad će raspisati konkurse vezane za poboljšanje energetske efikasnosti. Kako saznajemo, već krajem marta biće raspisan javni poziv za subvencionisanje ugradnje solarnih panela.